I gde ste ljudi? Vaš Sergej ovde sa novim videom na Sergej Freestyle kanalu u kom ćemo... U kom ćemo pričati o nečem što pronađemo na u sobi. Prekinjiti. Što pronađemo u sobi. Znači, prvo smo naišli na ovaj BMW. Na ovaj BMW. I kao što vidite, ovaj BMW ovako ide, tako. A to je glupo. Tako da... I stigli smo na skelete, tako da ćemo krenuti da snijemo jedan klip. Hvala puno. Da, znači sad ćemo krenuti da snijamo fudbalski klip. Šta mi se ono sve vidi u pozadini? Znači sad ćemo krenuti da igramo jedan fudbalski klip. Challenge. Zatvori vrata. I u kom ćemo driblati neke stubove, ne znam, nije, neke... I šutirati na ovaj gol. Nije taj gol. Na taj gol, da. Znači, evo, vidite kako ja radim makazice, držim mi kameru. Kako ovaj lik radi makaze? E, ovo je moj kanal. Family friendly, ovo je moj kanal. E, slanje ruku. Family friendly. Da, to je on. Evo, vidite iz blizine, vidite. Nadam se da tamo nisam nešto zviznuo. Ja to znam bolje tako. Jesam zviznuo tamo nešto. Nisam, nažalost. Na sreću. Na sreću, da. Evo, vidite. Vidite kako ovaj radi makaze. Bolje od mene. Brate, pukao si mi brod tamo. On je tamo god. Evo ga, boli, skoka. Vedite, boli. Evo. Uvati, volej. Moram da ga uvati. Ovo nije dobro. A velik ne zna da radi volej. Sad ću da vidiš ti volej. Da vidimo nego... Gde si ti volej? Evo ga, vaš volej. Da vidim, ajde. Evo ga. Volej koji ćemo pripremiti. Sad gleda u mene. Da. Gledajte. Evo sad ćemo raditi makazice. Evo sad. Treba da udariš punim delom stopala, a ne kolenom. Evo gledajte kako je na primjer dribla. Dobro gledaj, snimi moje noge. Ja znam bolje od tebe. Drži kameru. Drži kameru. Nemoj. Gledajte se veliko. Sad ćete mi vidjeti koru. Drži kameru, ja znam bolje da driblam. Drži kameru. Ej. Kako je? Još samo ovaj deo i kraj, pošto moram da žurim, da montiram i... Znači, fokusira mi su moje noge. Znači, evo. Evo, vidite šta je Ronaldo. Vidite šta je Ronaldo. To nije prava Rabona, sad ćete. Danas ćemo biti časove Rabone. Da bi ljubili, kako se Rabona radi? Još samo tvoja Rabona i kraj. I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Vi mi uživajte do sutra i pozdrav.